Super Radio predstavlja. E pa, dragi slušalci, 13 sati, ovo je emisija Cool Presek i Super Radio. Nastavku programa i mi vama predstavljamo sada jedan lep jubilej, jedan lep dan u našem gradu. Ja mislim da će to jednog dana postati praznik. Hoće, boga mi. Moja naredna gošća je Milica Bugarina. Sada kada kažem Milica Bugarin, znate da je to ona mama koja podržava dojenje, nišlike koje podržavaju dojenje. Milica, dobar dan i dobrodošla. Hvala na pozivu po stoti put, ali dobro, tu smo da se družimo i uvek kad god imaju nišlike nešto da kažu i da organizuju, mi smo tu da promovišemo, ali tako? Tako je, trudimo se da promovišemo dobre stvari. Nišlike koje podržavaju dojenje, sada Milica Bugarin mene pozvala na event koji kaže: mama, doji me bilo gde, tvoje mleko je meni sve, čini mi se tako zove event, zašto jeste. Puno ima. Ne znam, ja probak da pišem, ali nekako me sve stopira, nemojte toliko dugačko da bude, malo kraće, ali čini mi se da je ovako dobro zvuči. Simpatično, dakle, mama, doji me bilo gde, a ukoliko ste slušali Cool Presek i uopšte ukoliko ste slušali Super Radio, znate da je u okviru obeležavanja jedne lepe godišnjice u Nišu raspisan i konkurs, čini mi se, jel tako? Bio je raspisan likovni konkurs koji je trajao do 20. Po nekoj mojoj informaciji nešto mnogo radova nije pristiglo, ali ja sam motivisala neku dečicu jer sam im lepe nagrade obezbedila i nadam se da ću danas i sutra prikupiti dovoljan broj radova i da će se radovati deca koja su htela da učestvuju u konkursu i napravit ću ja neki plakat, to lepo prikažem sutra popodne u 17:30. A reci mi, koje su to nagrade? Ja nekako volim te nagrade, pa ko je sve obezbedio nagrade i ko mi je pomogao da realizujete ovaj likovni konkurs? Uglavnom se svi koje pitam, bez obzira što ja nekad onako mi bude malo neprijatno, odazovu i uvek nas podržava Dečja akademija sporta, oni će podeliti neke vouchere, Music Land Studio, njih sam kontaktirala i oni su se super onako odazvali i oduševili inicijativom. Onda Lutkarsko pozorište je dalo karte za decu za nedelju za predstavu. To je, premijera je bilo ove nedelje, to je Ostonog i nekoj, čini mi se, predstava. Onda Ankart Pinjatević, jedna pinjata, Klovnić Zizi, jedna poseta rođenu. Eto, to su naše nagradice i sve to ispred dečijeg centra. Boga mi, sve to lepo, a sutra je upravo ovaj event, tačnije ovaj događaj, ovo slavlje, kojim povodom sve ovo organizujemo sutra ispred Dečijeg centra od 17:30? Povodom trogodišnjice podrške dojenja na javnom mestu, znači svuda nas ima, pa malo izađemo iz Čeira u Tvrđevu, pa iz Tvrđevu neki kafić, pa malo ispred pozorišta i sutra smo rešili da se stacioniramo na Dečijem mestu, jer svi ti mali naši bebači dođu do Dečijeg centra gde mogu kasnije da budu i korisnici i mogu da napomenem da mame uvek mogu u Dečijem centru da podoje bebe, znači ako ima nekih stidljivih beba, ceo Dečiji centar je mesto za dojenje beba, znači možete da uđete ako imate stidljivu bebu i da je podojite u centru. Reci mi, kako je sve zamišljeno sutra od 17:30 ispred Dečijeg centra, šta je ono što nas očekuje? Od 17:30 će biti prikupljanje onako dok se malo ljudi stacioniraju na jednom mestu, koristit ćemo onaj plato ispred Dečijeg centra, moće da se sedne na onim stočićima, tamo sada mislim da može i nešto da se popije koliko sam bacila pogled pošto šetam stalno sa decom kroz Čair. I oko 6 će početi tribina, imamo i gošće tribine, tri gošće, dve su iz Doma zdravlja, doktor, pedijatar Slađana Stefanović. Ona će govoriti na neku svoju temu, ono što misli da je bitno da kaže mladim roditeljima, trudnicama, budućim trudnicama, mamama koje već doje. Još jedan gost je viša medicinska sestra Maja Marković i imunolog, specijalista imunologije je Aleksandra Bocukić Stefanović iz klinike Bocukić. O, boga mi, zanimljivi govori. I to će trajati negde do 7, moći će mame da pitaju kad doktorke i sestra budu izložili ono što žele da kažu i misle da je bitno da istaknu i posle toga će mame moći da porazgovaraju, da pitaju, da reše neku svoju dilemu, nešto što im, bilo šta što im padne na pamet, a ne poznanice im je. Dakle, zamišljeno kao interaktivno i mogu da razgovaraju sa pregovaricama. Može da se malo razgovara, da se pita i ja mogu da dam nešto iz svog iskustva i sve iskusne mame takođe pozivam da dođu i da daju svoj doprinos, znači ako su one nešto lepo iskusile, ako su na neki lak način prevazišle neki problema, znamo da ih ima, ako ne na početku, na kraju, u sredini dojenja, da dođu i da podele sa nama svoje iskustvo, znači će mladim roditeljima.
Dakle, boga mi iz Doma zdravlja i tako dalje, svi oni dolaze sutra. A reci mi, koliko je bilo tebi teško da sve njih nekako motivišeš i da dođu da govore sutra pred ljudima? Kakva je uopšte saradnja sa Domom zdravlja i sa ostalim medicinskim ustanovama u našem? Meni se čini sve bolje i bolje, da se sve više i više prepoznaje značaj i bitnost govora o onome što je najzdravije za naše bebe, a to je majčino mleko. Osetila sam potrebu da pored pedijatara i tih pedijatrijskih sestara koje rade konkretno, su stalno u kontaktu sa majkama koje su trudne pa kasnije dovode svoje bebe, da pozovem imunologa, jer zaista neke pogrešne savete srećem, jer pomenuli smo prošli put još jednu grupu za mame, Ćaskalište za mame iz Niša, i tu vidim da neke mame koje bez obzira što su iskusne imaju neka stara shvatanja i učenja, ne osuđujem njih, ali želim da se nešto što je ispitano i ispravno sve više širi, da to dođe do mama, a imunolog mislim da dosta toga može da kaže o tome kako na ne samo zdravlje bebe utiče majčino mleko, nego na uopšte imunitet za ceo život. Dobro, Milica, lepo ćemo sutra proslaviti, a reci mi šta je s onim likovnim radovima, hoću li može neko ja to da pogledam, pošto sam zakasnio da nacrtam neki... Može, sutra. Mislim da će moći nešto tamo na licu mesta, pogledat ću da ponesem ja neke boje i nešto da organizujemo, pa i tamo malo da crtamo i da se družimo. Lepo. Muzika? I da, može, muzika, super radio. Ne znam, za 50 evra sve. Šalim se, da li je... Pa šta ako nemam? Dogovorit ćemo se. Sve ovo je besplatno, ili tako? I tribina da, i edukacija, da, besplatno sve je na javnom mestu, besplatno je, ne možemo, nismo se sakrali još u mišjuru, a i kad se negde sklonimo, besplatno je. A do koliko sati traje događaj? Nismo nešto striktno odlučili do koliko će traje, ali naša inače druženja traju 2 do 3 sata, pa tako da mislim da će i ovo sutrašnje druženje koje... Mi se tako zanesemo, uvek nam bude lepo trajati tu negde do 3 sata. Onako je hladovina, pa će malo i prolaznici nam se priključe, mislim da će nam biti lepo. Milice, hvala ti na ovom gostovanju i vidimo se uskoro sa novim akcijama. Nema na čemu, hvala na pozivu uvek. Isto prvi dobro. Put ću doći. Dragi slušalci, 13 sati i 8 minuta. Ova emisija Cool Presek na Super Radiju u nastavku programa. Slušamo dobru muziku, a i naravno da najavljamo ostale događaje u Nišu i okolini. Budite uz nas. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs